život i stvarno mogu ga preporučiti bilo kome. Sad on govori o Božiću. Pazi ti to. Bit prema damama ljubazan. Komedija. Pad drama. Čuje se reklama. On najjači. Među najjačima on stoji. Konjina od 20 metara. Može naći bilo koju damu, čovječe. Može da ju se nađe. Iskoristija ju je. Na Božić 883. godine. Ne. On će ju iskoristiti. Ne. Iskoristit će ju. Ovaj mi je dio najdraži. Njim je najdraži dio. To je to.